Zima, najgore godišnje doba za vojsku, a baš tada mi je stigao poziv. Znao sam da neće biti lako, ali ono što me čekalo nije moglo da se opiše običnim rečima. Prvi dani su bili teški, hladni, ali rutina vežbi i obaveza su nas držali na okupu. Mraz je prodirao kroz svaki sloj odeće, a vetar je bio nemilosrdan. Svake noći, dok smo ležali u improvizovanim rovovima, mogao sam čuti svoje drugove kako škrgeću zubima, dok je led pucketao oko nas. Ipak, ništa nije moglo da nas pripremi za ono što se desilo tokom jedne vežbe, duboko u šumi, daleko od baze. Zadatak je bio jednostavan: izviđanje terena i obezbeđenje perimetra. Osvanulo je maglovito jutro, a mi smo krenuli. Svaki korak je tonuo u sneg. Atmosfera je bila napeta, kao da je nešto bilo u vazduhu, ali niko to nije izgovarao naglas. Kako smo se udaljavali od baze, magla je postajala gušća, a snežni pejzaž sve sličniji. Drveće, sneg, magla, sve u krug. Vreme je počelo da se iskrivljuje. Izgubio sam pojam koliko smo već hodali. U jednom trenutku naš vođa tima nam je dao znak da stanemo. Nešto nije bilo u redu. Svi smo osetili to, ali nismo znali šta. Bilo je previše tiho. Tiho na način koji je parao uši. Tada sam prvi put video senku. Stajala je daleko na ivici našeg vidokruga, u magli. Nepomična figura, previše nepomična za živo biće. Pomislio sam da je to samo drvo ili neki čudno formirani grm. Ali kako smo nastavili, ona je ostala nepomična, ali prisutna. Jesi video to? Pitao sam vojnika pored sebe, ali on je samo odmahnuo glavom. Možda sam bio umoran, previše iscrpljen, ali sledećeg trenutka figura je nestala. Nastavili smo dalje, ali me osjećaj nije napuštao. Kroz maglu i sneg figura se ponovo pojavila, ovaj put bliže. Zastao sam, stegavši pušku čvrsto. Ko je to? Viknuo sam. Ali ništa. Moj tim se okrenuo prema meni, zbunjeni, a neki i uplašeni, ali niko nije video ono što sam ja video. Lik je bio sada svega 10 metara ispred mene, kao senka u snegu, polako dišući u magli. Nisam mogao da se pomerim. Nešto je bilo pogrešno. Vođa je dao naredbu da krenemo nazad, ali ja nisam mogao da odvojim pogled na tu senku i tad napravila je korak napred. Povukao sam obarač. Metak je odjeknuo kroz prazninu, a sneg se podigao u oblaku beline. Senka je nestala, kao da je nikada nije bilo. Moj tim me je gledao u šoku. Šta ti je? U koga to pucaš? Nisam mogao da im objasnim. Nisam bio siguran ni šta sam video. Nisam bio siguran ni u šta više. Te noći, dok smo se vraćali u bazu, svi su ćutali. Niko nije hteo da priča o onome što se desilo, ali svi su znali da nešto nije bilo u redu sa mnom. Osjećao sam kao da sam počinio nešto strašno, kao
da sam ubio nekog ili nešto, ali nisam znao koga ili šta. Kada smo se vratili u bazu, rekao sam komandantu o tome šta se desilo, ali su me gledali kao ludaka. Nikoga nisi ubio, nikoga nisi video, ali osjetio sam to, video sam to. Svake noći od tada u snovima senka se vraća, pojavljuje se iz magle, korak bliže, sve dok ne stoji tačno ispred mene, dišući hladan vazduh na moje lice. Da li sam ubio nekoga ko nije bio tamo, ili je to bio neko iz drugog vremena? Nikada neću znati, ali osjećaj me ne napušta. Stalno se pitam, šta ako je to bilo stvarno? Šta ako senka samo čeka pravo vreme da se vrati? Svaka noć u bazi sada prolazi isto, oči otvorene, čekajući da senka ponovo dođe po mene. Noći su prolazile, a senka me nije napuštala. Postala je stalni stanovnik mog uma. Svaki put kada bih zaklopio oči, osjećao sam njeno prisustvo, njeno hladno disanje tik uz moje lice. San je postao neprijatelj, a ja sam bio zarobljenik u njegovim kandžama. Prošlo je nekoliko dana od incidenta u šumi, ali priča o tome je polako nestajala među ostalim vojnicima. Oni su me gledali s oprezom, kao da sam na ivici nervnog sloma. Komandant je rekao da je sve to bio samo rezultat stresa, iscrpljenosti, možda blage hipotermije. Ali ja sam znao sam da to nije bio samo umor. Te noći, kada su ostali zaspali, izašao sam iz šatora, obuven sam u čizme i tanki kaput, i krenuo ka ivici šume. Magla se opet povlačila, kao plašt koji je prekrivao nešto skriveno. Hladnoća je bila neopisiva, toliko da me je gušila svaki put kada bih udahnuo, ali morao sam da se vratim. Morao sam ponovo da je vidim. Hodao sam satima, ili mi se barem tako činilo. Sneg pod nogama pravio je isti pucketavi zvuk koji se stapao sa tišinom noći. U trenutku stao sam. Magla se proredila, a ispred mene, svega nekoliko metara, senka je stajala, nepomična, kao i pre. Ovog puta bila je jasnija, skoro ljudska. Njene crte lica bile su iskrivljene, ali tu izgledalo je kao da je čekala, strpljivo. Koga si ti ubio? Pitao sam glasom koji se jedva čuo u tišini. Nije bilo odgovora, ali sam znao da me razume. Osjećao sam se kao da sam uhvaćen u klopku, kao da više nema povratka nazad. Prišao sam joj, obuzet nekom čudnom, neobjašnjivom potrebom da saznam istinu. Kada sam bio dovoljno blizu, iz magle je progovorio glas, hladan, nepoznat. Nisi ti ubio mene. Moje srce je preskočilo nekoliko otkucaja. Glas je bio svuda oko mene, ali senka nije pomerala usne. Osjetio sam je iza sebe, oko mene. Obavijala me poput hladnog vetra. Pre
nego što sam stigao da se okrenem. Svetlost iz daljine obasjala je prostor, osvetljavajući sve. Senka se povukla u trenutku, ostavljajući me samog u noći. Glas vojnika, dozivajući moje ime, cimnuo me je nazad u stvarnost. Okrenuo sam se i video njih nekoliko kako mi prilaze, zbunjeni što me vide ovde, usred ničega. Kuda si pošao? Trebao bi da budeš u bazi. Rekao sam im da nisam mogao da spavam, da sam morao da prošetam, ali nisam mogao da im objasnim zašto sam u stvari ovde. Oni su me poveli nazad, ali osjećaj je ostao. Bio sam posmatran, bio sam označen. Te noći, dok sam pokušavao da zaspim, mislio sam o onome što je Senka rekla. Nije ona bila ta koja je umrla, ali ko je? I zašto me prati? Kako su dani prolazili, sve više sam osjećao njeno prisustvo. Više nisam bio siguran šta je stvarno, a šta nije. Zvuci, šapati u mraku, senke, koje se pomeraju na rubu mog vidokruga. Sve je postalo deo mog života, deo moje stvarnosti. Možda nisam ubio nekoga koji je bio živ, ali sam sigurno povukao okidač na nešto što me sada prati kroz svaku noć. Dani su se stapali u nedelje, a ja sam počeo da gubim osjećaj za vreme. Svaka noć bila je isti košmar. Tišina prekinuta šapatima i senkom koja me posmatra. Bio sam umoran, ali san više nije bio opcija. Kad god bih zatvorio oči, osjetio bih prisustvo, kao da je tu samo nekoliko centimetara od mog lica. Nisam smeo da zaspim, jer sam znao da će me čekati. Vojnici oko mene su primetili promene. Postajao sam tiši, povučeniji. Čak ni moji najbliži prijatelji nisu znali kako da mi priđu. Svi su mislili da je to običan stres, posljedica dugih dana provedenih u hladnoći, stalnih vežbi i osjećaja izolovanosti. Ali nije to bilo to. Jedne noći, dok sam sedao na polju, pored malog logorskog plamena, vidim senku kako se opet pojavljuje na ivici šume. Gledao sam u nju, oči širom otvorene, i osjećao kako mi se koža ježi. Bila je mnogo bliže nego prošli put. Sada je izgledala gotovo ljudski. Obraz njenog tela je bio jasniji, a lice, iako iskrivljeno, bilo je tu kao nejasan odraz u vodi. Zašto me pratiš? Povikao sam, iako nisam očekivao odgovor. Odjednom, senka je počela da se kreće prema meni. Srce mi je divljački udaralo u grudima, a telo je postalo ledeno. Nije se zaustavljala. Zgrčio sam se na mestu, u nemogućnosti da se pomerim. Oči zaleđene na njenoj figuri. Pre nego što sam mogao bilo šta da uradim, ona je bila ispred mene. Njeno lice bilo je samo par centimetara od mog. Ne možeš pobeći. Šapnula je glasom koji mi je ledio krv u žilama. U trenutku kada sam trepnuo, ničeg nije bilo, a ja sam bio pored plamena. Osjećaj jeze nije nestao, zadržao se u vazduhu.
kao hladan dah na vratu. Ostao sam zaleđen, nesposoban da se pomerim, dok se glas ponavlja u mojoj glavi. Ne možeš pobeći. Od te noći senka nije bila samo prisustvo u šumi ili u tami. Pratila me je svuda, u bazi, na vojne vežbe, čak i u snovima. Nije bilo samo privid, bila je stvarna. Ponekad bih mogao da je vidim na rubu mog vidokruga, kako stoji i posmatra, uvek u tišini, uvek čekajući. Jednog jutra su nas poslali na rutinsku patrolu. Osetio sam je ponovo. Ovaj put bila je bliže nego ikada. Hodao sam kroz sneg, okružen šumom, a ja sam osjetio težinu njenog pogleda na sebi. Nije bilo šanse da kažem ostalima. Ne bi mi verovali. Mislili bi da sam poludeo. A možda i jesam. Dok smo se kretali kroz šumu, osjetio sam kako mi se disanje ubrzava. Senka je bila tamo, negde blizu. Mogao sam da osjetim njen dah na koži i srce mi je ubrzalo ritam, kao da predosjeti nešto. Odjednom iz mraka začuo sam šum. Ceo tim se okrenuo prema zvuku. Ali ja sam znao. Bila je to ona. Pokušao sam da ostanem pribran, ali osjećaj užasa se pojačavao. U tom trenutku desilo se nešto što nisam mogao ni da objasnim. Tlo ispod mene je popustilo i osjetio sam kako padam. Činilo se kao da padam u crnilo, bez kraja. Kada sam se probudio, ležao sam u snegu. Oko mene nije bilo nikoga. Vojnici, moji prijatelji, svi su nestali. Pogledao sam oko sebe i shvatio da opet na istom mestu gdje sam prvi put video senku. Ovaj put, znajući da je sve bilo stvarno. Ali sada nije bila samo senka. Osjetio sam prisustvo još nečega. Nečega što me je čekalo iza, spremno da me povuče natrag u tminu iz koje nema povratka. Ležao sam u snegu, pokušavajući da shvatim gde sam i šta se dešava. Sve izgledalo isto kao i pre. Šuma, tihi povetarac, hladnoća koja mi je sekla kožu. Ali nešto nije bilo u redu. Osjećaj jeze je prožimao svaki moj pokret. Osjećao sam da me neko posmatra, a zrak je bio gust od napetosti. Kao da se svet oko mene zadržava na ivici nečeg strašnog. Podigao sam se na noge, drhteći od hladnoće i adrenalina. Nigde nije bilo tragova drugih vojnika, a njihovi koraci, nekada jasni u snegu, bili su izbrisani. Bilo je kao da sam odjednom postao potpuno izolovan od sveta. Udaljeni šumovi su nestali, a jedino što sam mogao čuti bio je sopstveno disanje, ubrzano, plitko i ponekad prekinuto krikom ptica negde u daljini. A onda sam je opet video. Stajala je na ivici šume, jedva vidljiva, u polumraku, kao da pripada tami. Njeno lice, sada jasnije, bilo je
uvučeno u bol i tugu. Oči su joj bile duboke, prazne, a u njima sam osjećao nepodnošljiv teret, mržnje i patnje. Nije bilo više samo priviđenje. Postala je deo stvarnosti, mračna senka koja me proganja i ne pušta. Senka nije odgovarala. Samo je stajala tamo, kao da čeka. Nije bilo sumnje. Želela je nešto od mene. Nešto što nisam razumeo. Ali sam bio siguran da nisam mogao pobediti. Njeno prisustvo bilo je toliko moćno da mi je svaki korak bio sve teži. Kao da me nešto vuče natrag prema njoj. Odjednom čuo sam kretanje iza sebe. Brzo sam se okrenuo, ali nije bilo nikog. Ili bar tako izgleda. Osjećaj prisustva je bio previše snažan. Počeo sam da hodam brže, pokušavajući da pobegnem od tog osjećaja, ali svaki korak me je vraćao na isto mesto. Senka je i dalje stajala tamo, njeno telo nepomično, ali njene oči su me pratile gde god da se okrenem, kao da je bila svesna svakog mog pokreta. I onda sam se spremao da se otrgnem i potrčim. Osjetio sam kako me nešto povlači natrag. Pao sam na tlo, drhteći od hladnoće i straha. Ruke su mi bile zgrkšene, kao da mi telo više nije pod mojom kontrolom. Osjećao sam kako me mrak obuzima. Osjećao sam da mi izmiče. Moja svest je počela da bledi. Poslednje čega se sećam pre nego što je sve postalo crno, bilo je to lice. Njeno lice. Kako se približava. Zubi su joj bili oštri i iskrivljeni, a osmeh neprirodan i prepun bola. Znao sam da sam gotov, ali sledećeg trenutka probudio sam se. Bio sam u snegu, ali ovaj put nešto je bilo drugačije. Oko mene su stajali ljudi, vojnici iz mog tima. Njihova lica su bila bleda, iskrivljena od šoka. Njihov pogled me je duboko uplašio. Pokušao sam da govorim, ali reči nisu dolazile. Pronašli smo ga, jedva diše. Čuo sam nekoga kako govori. Nisam razumeo šta se dogodilo. Bio sam ovde, živ, ali osjećao sam da nešto nije u redu. Osjećao sam da sam ostavio deo sebe u toj šumi, s njom, s tom stvari koja me više nikada neće napustiti. Znao sam da više nikada neću biti isti. I sada, posle 10 godina, u toploj sobi, dok pišem sve ovo, napolju veje sneg. Došla je još jedna prokleta zima, a sa njom i svaka uspomena koja me i dan danas progone. I plašim se da pogledam u daljinu, jer možda ponovo vidim to bledo lice.